znaš koliko mi je teško, brate. Ko ti objasnim, brate, koliko mi je teško. Jedva teško. Kad samo pomisliš šta, kakve su ovo scene, brate, kako to izgleda, šta. A už. Brate, kad samo to pomislim, ja ne znam ni gdje ću mi šta ću, majte. Ne znam, brate, života. Ovo je katastrofa, brate. Ja bi se otišao, ja vjerujem da bi se otišao. Sad, brate, izašao, najde. Tako ne bi ti se životu, bi sad izašao. Joj, kako mi je teško, brate. Moraš kako odi teško ne neki fokus. Više ne mogu me neki. Brate, sve otišao u kurec. Ono da se fokusiraš na nešto. Ma ni nešto ne mogu se fokusirati. Nema, otišao sam. Nema, otišao sve u kurec. Ne vredi, sve otišao u kurec. Katastrofa. Katastrofa, brate, na nas scena. Kakve scene, brate, katastrofa. Svaki dan katastrofa, jebate život. Jebote, da ne mogu tri dana da odmorim, brate, da ne mogu da verujem, brate. Joj, brate, šta bi dao da mogu da izaći odavde, brate, šta bi dao? Sad dan za dan, ko godina jebote. Znaš šta bi dao da izaći odavde? Boga mi je, znači ne mogu više, jedan dan snage više nemam, brate. Nemam snage i to je to. Bože dragi, šta, koje su ovo scene jebote, šta je ovo? Da, probaj. To ni jedan par nikada nije imao bilo kakav par, jebote, ovo je bolesno. Nijedan par to mi imao, jebote život, šta se meni desi sa ovom, brate, kako ovo ovako, brate, ja ne znam, znači nije mi dobro uopšte, uopšte mi nije dobro. Ne može to da skontaj, čar. Brate, ne može biti od nas dvoje do kraja, veruj ti kad ja kažem. Ja pristajem da izađem odmah sad. Eto, veruj mi. Sad pristajem da izađem. Eto. Dvoje ako ostane, neko će mrtav pasti ovdje, veruj. Mrtav će neko pasti. Zajedno, ovo je pakleno, sve ovako, isto ovake scene, isto ovako bacanje po podu, bacanje s terase, isto sve druže, ne možeš, ja onda popustim, jer ako odemo iz stana, baci s terase, razumiješ priču? Kapiraš šta ti kažem? No. Kad krenem kući, neće idem kući, brate, pravi ovake, sve ovako, sve isto, brate. Danas udara glavom od zid, brate, joj, Bože. Bože, dragi. I objašnjam da ne možemo da budemo zajedno. I objašnjam da ne može, da ne može. Nju neko loži sve vrijeme, neko tovari, razumiješ da ona ovo sve radi. Sve vrijeme, znam, prilike mislim, sve vrijeme govori. Joj, znaš kako sve, jebote, nisi lud. Kako i ona njima ispriča jednu priču, oni sve misle da je to tako. Si lud, znaš ovdje neke stvari. Razumiješ. Jebote, život dok neko mrtav ne padne, neće ostati, veruj, veruj.
Znaš kako, zašto, šta i zbog čega. Po mene, mislim, ja se juče iznerviram na novinarima, mene pita isto neke gluposti. Ja, brat, sam otupio više. Ma mene, bre, možda me pita, bre, šta hoćeš, brate, samo da nema. Probaj se, brate, otupi, budi s njom, nemoj se svađati. Ma ne mogu da budem, čoveče, jer će biti svaki dan pakao. Ne mogu, bre, i zakleo sam se, bre, u dete. Neću da budem, bre, neću, nema efekta nikakvog, bre, čoveče. A ja ne znam, onda ti je ovo još gore samo. Ma, brate, gore mi je kako god okreneš, bre, jebote. Kako ako nekome kažeš ne možemo da budemo zajedno, ne valja, odnos nikakav je, ti ne možeš da ukapiraš da to ne valja. To brate, ne znaš da ne valja, ali... A brate, ne mogu. Ako hoćeš mir, imaj taj odnos. Ma ne mogu da ima mir, tako, ne mogu da me neko pravi budalo mi da ima mir, brate, jesi lud jebote. Pa ako te boli, pa, kurac, ne boli, pravi sebe ma boli, budalom. Ma ne mogu da pravim sebe budalom, bre. Neću ja da nekome jebe kukonja. Dobro, onda ćeš imati ovo 50 dana i to ti je to. Pa nek imam, brate, onda će, brate, da se diskvalifikujem. Aj, bre, treba pogine neko.